Tema pešačkog biciklističkog mosta je godinama unazad bila aktuelna i nikada se nije uradilo ništa više od reči ili manje više ideje, rekao je Šapić. Novi most će omogućiti svim građanima novobeogradskih blokova da od ulice Omladinskih brigada mogu pešice ili biciklima da pređu na Adu Ciganliju. Vrednost projekta bi trebalo da iznosi negde između 15 i 17 miliona evra, rekao je Šapić. Za ovaj most neće biti povučena nova sredstva, jer je za njega prebačen novac opredeljen za projekte koji nisu uspjeli da se realizuju. Sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj, pre nekoliko dana potpisan je protokol o finansiranju tog projekta, kaže Šapić. Pešačko-biciklistički most je objektivno i realno da se završi, da se započne u toku sljedeće godine i negde rok radova je nekih 12 meseci, to je lagan most, to nije voz za vozila. To je voz samo za pešake, to je voz samo za pešake i za bicikliste. Očekujemo da će on uveliko da bude gotov kad se bude krenulo sa radovima na Adi Ciganliji. Onog momenta kada prebacimo Zološki vrt na Adu Ciganliju, mislimo da će to da bude zaista pravi biser grada Beograda. Nema grada u Evropi koji ima Zološki vrt tako blizu centra grada, opet tako izvučen u prirodnoj sredini gde u stvari životinje bi trebalo da borave. Šapić je rekao da je novi zoološki vrt neophodan i zbog toga kako bi sadašnji na Kalemegdanu mogao da bude zatvoren, jer jedino na taj način Kalemegdanska tvrđava može da dobije zaštitu UNESCO. Idejno rešenje smo već uradili. E sada, ono što u sledećem periodu, vidjet ćemo koliko će nam trebati, jeste da rešimo pitanje ljudi koji tamo žive. Tamo ima nekih 400-500 porodica, najveći broj njih je legalno, neki imaju neke papire. Mi ne želimo da oni, naravno, ostaju bez krova nad glavom, pokušat ćemo svima da pomognemo, ali naravno oni mogu da moraju takođe da budu svesni da jednostavno tamo već koliko, neki 10, 20, 30 godina žive objektivno bez prava, jer Ada Ciganlija je zaštićena zona i tamo nemate pravo da imate objekte koji oni postoje. Kada budemo rešili pitanje njihovo, gde smo s njima već ušli u neke razgovore, ali ćemo nastaviti dalje, paralelno planiramo da radimo, da završavamo projekat samog zoološkog vrta i očekujemo da negde moje ideje u sledeće 2-3 godine, u zavisnosti koliko nam bude trebalo vremena, nema ovde niko od nas iskustva o prebacivanju zoološkog vrta, pokušat ćemo tu da angažujemo ljude koji su to radili, imali iskustvo o tome u Evropi i svetu. U planskom dokumentu se navodi da se zadržava parkiranje u ulici Omladinskih brigada, dok se na poziciji otvorenog parkinga, na kraju te saobraćajnice, uz Savski nasip, planira dvoetažno parkiralište sa oko 140 parking mesta. Osim za parkiranje stanara okolnih zgrada, parkiralište će moći da koriste i građani koji će do budućeg mosta dolaziti automobilom i potom nastaviti pešice ili biciklom. U zoni pristupa mostu planiran je plato za okupljanje pešaka i biciklista.